Brzo svima su prim nek su se ovde sinuć se desila jedna jako zanimljiva stvar, a vezana je za vašeg omiljenog heroja, ubicu, najjače heroja u LoL-u, boga i batinu, znači svi heroji mogu da se obrišu, samo taj da se ostavi, nema potrebe drugi da budu, Zed. E sad šta se dešava sa Zedom, kad dojete na ovaj Champion Info, znači listu svih heroja na sajtu i kao pročitate neke informacije o njima, vidite slike, skinove i ostalo, možete primetiti da se Zed razlikuje od ostalih heroja, znači ima ovaj animirani, ajde, ovo nije splash art, ali ovo je ikonica kao Zeda. Znači, animirana je i leti, kako se to zove, neki latice cveća, latice nekih ruža. Međutim, kad kliknete na Zeda, desi se nešto neočekivano. Znači, umjesto da vidite informacije o Zenu, onda jednom čuje se pucanj. Čekamo pucanj. Moramo malo pomerimo miša, pa onda, a? Ne? Aha! I Zedu iz oka krene da raste neko bilje i neke latice, šta je ovo ruže, nema pojma šta se dešava, i onda nestane. I, op, evo nas na Zedu. I sad mu ponovo, jeli, ta ikonica koja je ovde malo veća, jeli, animirana je. E sad, ovo je kao neka najava za nešto novo, ali šta novo, to sad svi ljudi pokušavaju da provale. I ajde, još jednom ćemo da gledamo da imamo šta se tu tačno dešava, znači čuje se neki pucanj i odjednom, Zedu je dali pogođen oko nekim ružama ili čime ga, vidite, trš, i onda mu jednom nešto izlazi iz oka. I svuda neko cveće, neke latica, da li su ovo ruže, da li nisu, i sad postoje tri ili četiri, ali postoji nekoliko, rećemo, nekoliko teorija šta se ovde dešava. Prva teorija koja je možda najočiglednija jeste da ubacuju ove animirane ikonice i da su to splash artovi, šta već, koje će se plaćati za RP. E sad, koliko je ovo verovatno, ja ne znam. Ali eto, druga teorija jeste to da su unutar ovog sajta pronašli neko ime Deadeye. E sad, Deadeye se spominje kao neki, da li ubica ili neki lik koji je poginuo u Zedovom videu. Znači, kad su izbacili Zeda, postoji neki video i kao tamo neki lik je poginuo i on se valjda zvao Deadeye. I sad onda, pokušavaju da smisle priču kako će se taj Deadeye sad pojaviti kao heroj neki snajperista. I onda su našli na League of Legends forumu još od pre 3 godine onaj predlog fanova za novog heroja koji će zvati Deadeye i on je snajperista. Kao, ali koristi baš snajper mnogo dalji veći range nego Caitlyn, jel, i samo puca iz tog snajpera. I onda je kao druga ta teorija da će biti novi heroj Deadeye. E sad, treća teorija koja je možda i po meni najverovatnija jeste da izlaze novi skinovi, Deadeye. Zašto? Zato što se u tom sajtu, jeli, pronašle su se imena četiri heroja. Vi, Sona, još dva neka i Zed kao, i svi imaju onaj kao nastavak Deadeye, a taj nastavak se uglavnom stavlja kad izlazi novi skin. Pa se, pretpostavlja da su to novi skinovi za te heroje, što je verovatno i najizvesnije. I četvrta neka teorija jeste to, pošto je na sajtu od League of Legendsa najavljen, kao oni najavljuju šta će u budućnosti da rade, kao, i znate da je bio onaj rework za Poppy, pa za Sion, a poznao, sad se tamo nalazi Shen. A pošto je Shen bio Zedov učitelj, oni su imaju u loru jednu onako priču i nešto sukobljavaju i ovo i ono, i najavljen je gameplay update za Shena, pa možda je li ovo najavljuje taj gameplay update koji će da izađe za Shena već početkom sledeće nove godine, možda, početkom sledeće godine, ili možda tamo neki drugi patch, pa kao se ono tu se dosta uplo Shen. E sad, tu ima još dosta neki sitni teorija, ali ove su neke glavne, i onako šta ljudi misle da se dešava, znači ili taj novi heroj, ili gameplay update za Shena, ili novi skinovi, ili te ikonice i gluposti što se kupuju za RP. E sad, moguće isto, kao neka peta teorija se spominje, u što ja, ajde, možda, ne znam, možda i možda bude, znači, pošto je Zed iz Ionije, znači, ovde piše, to je ta kao njegova frakcija, i tamo se spominju te lacice, to nisu ruža, već je neki cveće, neko lotusovo, nema pojma kako se zove to cveće, i tu, znate, imate ono Order of the Lotus i Relia, pa imate one skinove za neke heroje, i kao možda rade ponovo neki kao event, kao što je bilo za Bilgewater, ili ne, Bridgewater, oni pirati, pa da ću raditi možda neku mapicu u tom stilu, i da će se pojaviti heroj, da će izaći, ne znam, taki skinovi, da će raditi rework celog tog lore, ili da će ta priča iznad te frakcije njihovi, kako su oni svi nastali, kako je sve bilo, biti izmenjena. Tako da, eto, ima za sad tih pet teorija, pa mi, eto, vi napišite šta vi mislite da je od toga i šta pogađate, bukvalno niko ne zna još uvijek šta je do kraja na objavi, ali, jeli, špekulišu se razne stvari, sad, ono, ko će da pogodi, ko će biti u pravu, ostaje nam da vidimo.
Tako da eto, napišite mi obavezno u komentarima šta vi mislite da i kako vam se sviđa ovaj zed sa laticama ovog cveća i drveta koje mu raste iz oko. Takođe, isto se spominje kao da će zed biti reworkovan, što je najmanja ovaj šansa za to, ne verujem da će dirati zeda. Pogotovo što su ga fanovi sad zavalili, mogu da ubiju jednog lika i onda su srećeni ceo game zato što imaju jedan kill. Ništa, to je to, napišite mi vaše mišljenje, vidimo se neki sledeći put, pozdrav.